Thank you.
Šta će vama najviše ostati u sećanju iz perioda Nevenjinog muzičkog obrazovanja? Pa, u svakom slučaju, njeni početci, dolazak u muzičku školu, pokušaj ulaska u muzičku školu, prva njena profesorka klavira Julija Kumjova, a potom posle njenog odlaska iz Srbije, Šoti Sogo Njemeke, sa kojim sam prošao par njenih nastupa i po Srbiji i po inostranstvu zajedno sa Nevenom, tako koja je nastupala na takmičenjima. Bilo je finih, lepih trenutaka i dosta toga se desilo na njeni. Do ovoga nema trenutka kad će ona da uskoro da probira. I dosta nagrada je bilo. Koliko su vas one ohrabrile kao roditelja da je podržite u njenom životnom izboru? Pa, vidite, na svako takmičenje smo mi kretali bez nekog opterećenja za osvajanje nagrade. Znači, ona je bila u tom smislu, bila je spremna, radna, uvek je spremna bila za takmičenje, ali nikada nije bilo na prvom mestu da li će ona biti prva nagrada, druga nagrada, treća nagrada. Ona se tu kretala od prve do treće na raznim takmičenjima, ali nije bilo opterećena time. Bitno je bilo šta će odsvirati, kako će odsvirati. I najveću ocenu njoj je uvek davala Emrke posle svakog takmičenja. Uvek je bila realna, otvorena prema njoj, rekla je šta je dobro, šta nije dobro. Najvažnije je bila njena ocena, njena mišljenja, njene profesorke. Thank you.
Nevena kaže, ono što će uvek ostati u sećanju na obrazovanje u Subotičkoj muzičkoj školi je i profesor džez klavira Ivan Varga, koji je Neveni predavao džez klavir u drugom razredu srednje muzičke škole i koji je zaslužan što je Nevena odlučila da se nakon završetka srednje muzičke škole posveti džezu i pokuša upisati džez akademiju. Nevena takođe kaže da će ovu školu uvek pamtiti i po svojoj profesorki koja joj u daljem muzičkom obrazovanju savetuje. Da uvek radi tako kao što je to sad volio. Samo je ne uživa u život, rad. Ona je jako poslušna, jako marljiva, pametna, inteligentna djeca i najviše mi časta da mi dođe. Čega ćete se vi najradije sećati iz perioda njenog školovanja ovde? Kako je ona mene slušala uvijek. I ne moram da se sećam, jer ona će uvijek doći kod mene, mi ćemo ostati drugarice za uvijek. To nije kraj, to je početak. Thank you.
jedan san je ostvaren. Šta dalje? Pa, ja sam odlučila za jednu jazz akademiju. Klasikom se bavim od 7. godine i intenzivno sam se bavila time do 5. godine kada sam se opredelila za jazz klavir, odnosno za jazz muziku. I poslednje 2 godine intenzivno radim što se tiče jazz muzike. Kada si se upoznala sa džezom i koji te autor osvojio na prvu loptu, na prvu notu, tako da kažemo? Što se džeza tiče? Da. Pre 4 godine sam upisala džez ocik i to je bio moj prvi kontakt sa džez muzikom. A jedan od omiljenih džez izvođača i kompozitora mi je Bill Evans. E sad, za džez znamo da se dosta zasniva na improvizacijama. Koliko je to za tebe izazov ili si na neki način možda još uvek pod uticajem nekih trasiranih putanja, tako da kažemo? Pa improvizacija jeste veliki izazov, baš iz tog razloga što se klasična muzika zasniva uvek na već napisanim kompozicijama koje se izvodeli, koje nema mesta za improvizaciju te vrste, ali u džezu je to bila najveća novina i prve 2 godine mi je bilo veoma teško da u stvari promenim način razmišljanja, jer klasična i džez muzika se veoma razlikuje u tom smislu, tako da kad se važava klasika koristi se jedan princip važanja, a kad se važava džez muzika potpuno drugi i zapravo to je kao dva različita instrumenta.